Sećanje na prošlost i strah od budućnosti u velikoj meri mogu nam uništiti život. Obsesija o prošlosti sprečava nas da se koncentrišemo na svakodnevne zadatke i povećava zabrinutost, što svakako negativno utiče na naš život. Jedino pravo istinsko vreme je samo ono vreme koje teče i samo u njemu naše postojanje teče. Zbog toga uvek treba se prijateljski prema njemu odnositi i u skladu sa tim svesno uživati u svakom minutu bez neprijatnosti i bolova. Ne treba zatamniti takve trenutke sa žaljenjem zbog neostvarenih stvari iz prošlosti i zabrinuti se za budućnost. A kako se ovo može postići? Samim razumom mi to ne možemo shvatiti, ali treba naterati mozak da radi u pravom smeru kako ne bismo zatamnili jedno realno vreme za nas, a to je sadašnjost. I opet, najbolje je čitati priče i mudrosti velikana. Seneka je govorio da je svaki dan novi život, a opet Schopenhauer je razvio ideju da svaki dan to je život u minijaturi, buđenje i ustajanje to je rođenje, svako jutro je mladost, a spavanje smrt. Ako pokušate na ovaj način da se odnosite prema svakom danu, onda će dan da vas razgali i zaigra u novim bojama. Zamislite samo, svaki dan novi život. Nov i uveče se završava. I to je sve, nema više toga dana. Onda zbog čega žalite za njim? Ujutro će biti drugi koji će se ponovo završiti uveče. Pa zašto onda da se unapred plašite? Postoji samo jedan dan, uvek i kod svih postoji samo jedan dan. Schopenhauer posebno izdvaja jutro dana, jer je to mladost života. Samo zamislite, svakog dana živimo mladost života bez obzira na starost i svaki dan umremo spavajući, što je također dobro, jer tako svakoga dana imamo šansu da ponovo započnemo život, jer sutra će biti ponovo jutro. Za svako naše zanimanje, bez izuzetka, da li ono bilo fizičko ili mentalno, najbolje vreme je jutro. Jutro je mladost dana. Sve je veselo, jedro, lako, ptice cvrkuću, a mi se osjećamo jakim i u potpunosti vladamo svojim sposobnostima. Ne treba da jutro skraćujemo sa kasnim ustajanjem. Ne treba da ga trošimo na prošla zanimanja ili prazne priče, već treba da vidimo u njemu suštinu života, nešto što je sveto, rekao je Schopenhauer.